kada je reč o mesnoj zajednici Mišićevo, mi jesmo imali inicijativu prošle godine, za koju nije bilo uslova, jer nije bilo sredstava koje su predviđene budžetom u toku prošle godine. U toku ove godine je to u budžetu predviđeno, inicijativa je obnovljena i odmah nakon što sam je primio, ja sam stavio na dnevni red. Prema tome, nije tačno da sam držao u fioci i da sam se ponašao neodgovorno, kao što to tvrdi gospodin Magli, nego sam zakazao odmah nakon što je inicijativa obnovljena i mi ćemo odgovarajuću odluku doneti. Kada je reč o ponavljanju izbora, već sada je očigledno da se neće moći u svih 36 mesnih zajednica konstituisati vlast. Biće nekoliko mesnih zajednica u kojima je situacija pata karata, gde će se izbori obnoviti. Znači, bez obzira na odluku, donošenje odluke o tome da Mišićevo postane mesna zajednica, bi ponovljeno izbora svakako bilo, prema tome nema ništa što je vanredno i što će da napravite neke nove troškove.